I samo još jedno pitanje isto za vas. Vi ste rekli da bi podržali aktuelnu vlast ukoliko ovde dođe do nasilne smene, pa ste pravili to poređenje s Majdanom. Kako ste uopšte videli ovih 5 dana protesta kao do nasilnoj promeni vlasti, nema ni reči, kako ste uopšte povezali Majdan i na taj način? To je rekla Marija Zaharova, koja nije neozbiljna osoba, je li tako? Ali mislim, Marija Zaharova nije na srpskoj političkoj sceni ili jeste? Pa, ni nemački ambasador nije na srpskoj političkoj sceni, ni Hitler nije na srpskoj političkoj sceni. Snoop Dogg!